Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u naš novi video. Ja sam prosto morala, trebalo mi ranije da krenem da snimam, da vam pokažem ovaj predivni pogled. Na moru smo, to je kod plaže i upravo zalazi sunce. Toliko predivno izgleda da ja ne znam, ne mogu da se nagledam. Zdravo, mi smo napolju, trenutno se malo smrzavamo jer nije bilo ovako hladno kad smo krenuli, zašlo je sunce, mi smo se lepo slikale i sad idemo na piće. Ovo je Nađa, ovo je Milica, nju ste mogli da vidite kod nas na storiji, to je naša nova drugarica. Naša nova drugarica, znači kako predstavljaju danas? Naša nova drugarica, dobro, drago nam je. Mogla je malo bolje, ali nema veze. Naša draga, predivna, mnogo lepa, sa najlepšim očima na svetu. Nemoj toliko postiđe se. Prijateljica, drugarica, šalimo se. Evo mi se sada šetamo i... I prelepo nam je. I snimamo vam vlog iz razloga što će ovo biti posljednji dan u Nađinom starom stanu, našem starom stanu. I prvo smo izašli napolje, idemo na piće. Da, idemo. Idemo negde, vidit ćemo pa... Tu ste s nama, lajkajte video! Ćao! Ja ne mogu od ovog neba. Ovo je predivno. Evo ga mesec. Evo su, one idu, ali briga ih za mene. Žive li? Nismo snimale da smo bile... Sredićemo vam story. Bile smo na piću, sad smo u Carrefouru, kupujemo piće za večeras. Šta mislite, zašto nam je potreban limun? Tequila? Ne sme to da se vidi. Jabake. Bože. I evo, kupile smo za večeru sve što nam treba, evo svi one nose. Tražimo gde je najmanji red za kasu. Hello! Samo da vam kažemo da je trenutno, a ne, sat mi je još već na žurci. Ne znam da smemo, to će nam blokirati video. Neće. Mi smo fine. Samo da vam kažemo da mi moramo kući jer je policijski čas od 9, a sad je 8 i 10. Hvali se maskom. Da, vidite što mi je dala Milica. Roze maske imamo. I ja ovdje kao... Dakle, se crnom. Odlično sam stvari. Ja sam se pripremila za izlazak u našem stanu. Mi trenutno uživamo, družimo se, slušamo muziku. Ovo je moja šminka za danas. I ovo je moja frizura. Za večeras. Tako je, Milica mi ispeglala, bila je fina jer me nekako mrzim. A znaš kako mi deluješ, kao, znaš ono prije kad se nosile tako šiške, tako... Da, ja sam to stalno nosila, znači... A meni se sviđa tako na tu dužinu, tako mi se sviđa. A kada krenem na ovu stranu... Da vidim, ne, onako ti je lepše tako pegano u onu stranu. Pa ja sam namorno tako ispegala, meni se... Aha, da. Sad će Nađa da šminka Miricu, da. A ja sam zadužena da budem DJ dok pravimo žurku. Inače, već smo neke stvari spakovali, ostalo nam je samo bukvalno garderoba, obuća i jakne. Ovdje su nam kutije, samo ovdje da se još stavi u neke kese. Šta, ja imam jednu ideju, da li mi možemo posle kad se našminkate da idemo da vidimo šta ima u zgradi, jer se ja nikad nisam popela do vrha u ovoj zgradi. Ajde, i da snimamo i da vi gledate sa nama. Mi se može daži na krov. Ja ću izaći. Pa može. Pa ima krov. Ne znam da ima krov. Ali idemo bez štikla, nećemo u ovom krovu. Bićemo lepe našmikati. Inače, ne znam da li znate, ali trenutno je i u Nici došlo, kako se kaže, kurov, policijski čas, da. Policijski čas, karantin. Da, i od 9 uveče u Nici je počelo sada. I mislimo da će da uvedu, to jest čekamo da vidimo šta će predsjednik da kaže u četvrtak ili u sredu, to je sutra. U četvrtak bi trebalo predsjednik opet da priča i da kaže da li će biti za ceo vikend kao karantin i da li će se zatvoriti granice, nažalost, nadam se da neće, tako da eto, čekamo to. A ovo je posljednje večer i sljedeći dok budete gledali bit će taj gdje ćete saznati gdje smo se preselili, tj. U koji stan. Evo oni pričaju, a ja ne mogu da snimam ovdje. Šalim se na veze.
vidjet ćete koji je stan i gledat ćete nevjerovatni apartment tour. Sada se proba Miličine patike. Znači, ja više volim da kažem Milice, Milicine, iako se kaže Miličine. Da, Milicine, sada bolje. Lepše zvuči nekako. Da. Miličine. Baš su cute, ogromne su, ali baš su mile. Ali su udobne, mnogo su udobne. Kažem ti, pa vidjela sam ih nisam skinula celo večer. Da, pa što su, nekako su skroz upušene. Milice, lepše stoje. Evo, sminkaju se. Znaš, ljubiča su sinka najteže da se napravi. Ja čekam da me nađe šminka. Anđeli se ne sviđa, samo da vam kažem, ali nije još gotovo. Nađe me šminka, a meni se spava, oči mi se zato je ovako zaspala dok ona mene šminka. Daj gore. Ovako, opet će da mi izvadi. Ne lupaj gluposti. I sad ćemo sve tri budemo na šminka, ni ja ovo ne mogu. Samo da vam pokažem kako me nađe na šminka, a ne znam da li da okrenem stranu, glavu na ovu stranu ili na ovu. Na onu drugu! Koja vam strana lepša, pošto su različite, ovako ne bože. Pišite da vam se sviđa, iskreno, meni se uopšte ne sviđa kako me je našminkala. Kao zvončica sam, bukvalno, ali ona je ružna zvončica. Ali sada ćete da vidite Milicu, koja je predivna. Uvijela je i ovo kao napred, ove pramene, ove mnogo lepo stoji. I stvarno sa očima... plavim, ovako ljubičasta boja, predivno. Meni, generalno, uz moju boju oči stoji zelena, ali samo me nađe nekako neobično našminkala. A sad ću vam pokažem kako se ona našminkala i treba da idemo da istražujemo njenu zgradu posljednji dan, s obzirom da nikada... Vidiš li ti pričaš njenu zgradu? Pa dobro, tako imam naviku kao Nađa, jer si ovdje Nađa živjela više od mene. Ovo je Nađa boja naša. Jeste. Jer se nikada, ako verujete, nikada se nismo popele skroz do kraja vrha zgrade da vidimo kako izgleda. Jer generalno unutra stan je lijepo sređen, ali zgrada stvarno nije okrećena dole, stvarno u prizemlju katastrofa, sve odpada farba sa zidova, baš je bez veze ulaz, ali idemo da vidimo gore, da vidimo, nikad nismo bile, da vidimo kako izgleda. Prelepa je plus ova ravna kosa. Da, divno. Vidite koliko je Nađi porasla kosa i koliko je dugačka. Wow, zar ne? Moramo priznati da mi je mnogo lepše kad sam obukla ovu majicu crnu. Sam malo skinula šminku jer je realno ovako sam lepša. Moram da kažem jednu stvar. Mi smo uključile veš mašinu noću. 2:30 ujutro. Da, 25 do 3, a veš mašina se trese, centrifuga do malo pre je bila, dobro, evo, završava se. To je zato što moramo zadnju mašinu ovdje da operemo, to je bio veš koji je već bio opran, ali nismo stigli da ga izvadimo i prostremo i onda možemo da se opet... Zanimljivo zadnje veče u apartmanu, idemo da gledamo. Možemo spavnemo na krov. Ajde. Jerako, možemo, realno hoćemo. Idemo. Pa... Gledamo se. Čekaj da snimam. Menjamo se, mi smo ovamo dole. Ovdje su veći stanovi, ovdje ima samo po dva vrata. A, spirno. Ovdje su dvosobni. Pa da, meni se sviđa ove pločice mnogo. Ajde, ispred mene. I ovo me sam vam pričao, vidite ovo kako je... A vidite kako sam krenula u papučama. Bože, vidi ovo kako odredno. Kako strašno to izgleda. A ovdje sigurno neko ne živi, vidi kako je prljavo. Živi sigurno neko. Ovo je ovo malo neke desetice. Šta je ovo? Ali zato... Ne. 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 Ovdje ne znači. Nažalost, kao što ste mogli da vidite, nema krova. I sad imamo da mnogo zgodno. A mi smo želeli imamo krova? Da. Ali, dobro što smo ponele jakne. Da, sad ćemo da se mnogo. I ovdje nam je super svetlo. Da, ovdje smo super. Što ima 4 sprata? Ali onda reći... Kada ti pofone? Ovo je ovim pani, pa razpani. Ide se vrti. Pa to ti kažem pani. Nađe ga samo kako se vrta.
Nađa. Da, idemo do ove zime. Pa ne znam, na malu mrvicu neku. Na malu mrvicu. Sad ću vam pokažem dole kako je naša strata. Što radite, što nađa? Ja vam pokušam. Niste mrvicu. Si vratila? Ovako, naš stan je bio ovdje. I ovdje, tu smo mi, a ovdje su naše lude komšije. Yes! Ovdje ima još jedan sam, još drugi, znači bukvalno. I zatvaramo ovo vrata. Ulazimo. I to je to, ljudi, mi ćemo još možda nešto da pričamo, da radimo, slušamo muziku i idemo da spavamo. Jer ujutru stajemo rano. Jeste, i sutra se selimo, sutra će biti zvanično, ono, bukvalno posljednji dan. Danas je bio ono... Da. Nadam se da vam je bilo interesantno sa nama. Ako želite još videa sa nas tri i možda da radimo još nešto zanimljivije. Dragi naši gledalci. Možemo neki truth or drink. Jes, inače Milica je pre tako mnogo volila da se snime i uvek je bilo u fazonu dragi moji gledalci na Instagramu. Imala tako nekoliko hiljada pratilaca, ali je taj profil bilo obrisala, pa sad ima novi. I onda ona voli da se snima. Našla sam prave drugarice. Da, da. I onda možemo da vam snimamo ako hoćete. Ja mislim ne slika. Ne snima i ne slika kao što ja radim. Ja sam tu našla vas i to je divno. I onda smo iste. Iste smo, onda smo se našli. Samo da vam kažemo nešto. Ja sam lavu poznaku bika, a one su bikovi poznaku lavovi. Tako da, složili smo se iste sekunde. Prvo smo slične. Lajkite ovaj video, komentarišite. Prijatite na naš kanal. Mi vas volimo puno. I vidimo se u sutrašnjem videu, gledajte koji smo stan izabrali i gdje smo se sedali. Ćao!